Četvrtak, 8. septembar, Međunarodni je dan pismenosti. Po nekim konvencijama od četvrtka se broje nedelje u godini, a u Velikoj Britaniji je to dan za izbore. Razlozi su praktične prirode. Rezultati izbora se znaju u petak, tako da nova ili postojeća administracija ima vikend da se organizuje za vladu za ponedeljak. U dokumentaciji stoji da je na današnji dan, 1331. na Državnom saboru u Svrčinu na Kosovu i Metohiji arhijepiskop Danilo II. Krunisao 23-godišnjeg Dušana Stefana Nemanjića za kralja srpskih i pomorskih zemalja. 1941. Nemci su počeli blokadu Leningrada, opsada grada tokom koje je od iscrpljenosti i gladi umrlo 620.000 ljudi, završena je u januaru 1944. pobedom Sovjetske crvene armije. 1943. objavljena je bezuslovna kapitulacija Italije u Drugom svetskom ratu, a godinu dana kasnije prva nemačka raketa ispaljena iz Haga pala je na London. 2002. na svetskom prvenstvu u košarci u Indianapolisu Jugoslavija je drugi put postala prvak sveta. Počinje jutarnji program. Voditelj i domaćin emisije je Irina Đorđić. Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli u četvrtak. 8. je septembar i mi smo stigli na granicu leta i jeseni, a slobodno možemo da kažemo i da smo na granici između noći i dana, zato što su noći sve duže. Danas sunce izlazi u 6 sati i 10 minuta, zaći će popodne negde oko 7 sati i 10 minuta, dakle tada ćemo imati vremena da uživamo u ovom četvrtku, zapravo u danu. Biće danas sunčano, više o tome i o najnovim informacijama čućemo od naših reportera, a program počinjemo informacijom iz Niša da su, nažalost, najmanje dve osobe povređene u požaru koji je zahvatio višespratnu zgradu u niškom naselju Rasadnik. Vatra je noćas izbila na drugom spratu zgrade i proširila se prema gornjim spratovima, a za desetak minuta sa terena javit će nam se naša koleginica Jelena Marinović i čućemo najnovije informacije kako se to noćas desilo. Za one koji vole vreme bez kiše imat ćemo lepe vesti, o tome nam za nekoliko minuta govori naša Lidija, a pre toga reporterski pozdrav danu pripremili su Maja i Dragan. I prvo pričamo sa Majom koja je okružena cvećem i pitamo šta ovih dana može da se sadi u baštama. Maja, dobro jutro. Dobro jutro, Irina. Da, evo, naša ekipa došla je na cvetnu pijacu u Krnjači, gde zaista ima veliki izbor cveća koje bi trebalo sada da se posadi u baštama. Pre svega, to su hrizanteme. Neki ih nazivaju i kraljicama jeseni i zime, a sa nama je ovoga jutra i proizvođač Dragan Tomić. Dobro jutro, recite mi, jel svako jutro, svaki dan dolazite ovde? Svakog dana, skoro neizostavno, i subotom, i nedeljom, i tako dalje. Znači, kada je prodaja u pitanju, tu se ne izostaje. Rekli smo, hrizantema, sada je pravo vreme za njihovu sadnju u baštama. Pravo vreme je jesen. Jesen, od početka septembra pa do kraja oktobra. Znači, hrizantema je jesenja lepotica, tako bi mogli reći, što se tiče cveća. Eto. Mnogi kažu kupe, posade i vrlo brzo prestane cvet, one uvenu. Komaraci. komarci. Jeste, pa svako cveće cveta pa precveta. Nema, ni jedno cveće ne traje večno i do kraja. E sad kad smo već kod komaraca, vi uzgajate i začinsko bilje, rekli ste mi lavanda i smilje takođe sada može da se sadi u baštama, a lavanda bi trebalo da tera i komarce. Pa tera komarce, izgleda meni oni postaju imuni. da su... Tako da, slušajte, ima tu dosta pomagala, nema, on gubi ubod, gubi mogućnost uboda kad je tu taj miris od lavande, od bosiljka i tako dalje. A da li eventualno ove rasade možemo da čuvamo i u saksijama? U saksijama se čuvaju sve ove biljke, to je za terase, za bašte. Mislila sam u stanovima. U stanu lično, u kući ja i ne preporučujem, jer ona može da traje od 10 do 15 dana, na terasi može da traje i 2 meseca i više. Mm-hmm. Eto, mislim, svako stavlja tamo gde njemu odgovara, gde je njemu lepo da ukrasi svoj kutak, tako da kažem.
Hvala vam najlepše. Vidim da čeka se mnogo posla. Ja samo na kraju da dodam da recimo evo ovakva saksija hrizantema ovdje na pijaci košta od 150 do 300 dinara u zavisnosti od toga koje je veličine. Ima ih u svim bojama, pa ako želi u ovom trenutku da uredi svoj vrt, neka dođe na cvetnu pijacu. Zaista je veliki izbor. Irina? Hvala Maja tebi, tom sagovorniku, pozdrav za sve koji su vredni ovoga jutra na pijaci cveća i da dodamo da cveće treba zalivati i to nekad zaboravimo ponovno uverne. Idemo do Jagodine, Dragan je tamo da nam kaže kakvo jutro osvanulo u tom kraju. Dragane, dobro jutro. Dobro jutro, pozdravljamo vas iz Jagodine i želimo vam lep dan ovdje. Prohladno, ali prijatno jutro, temperatura 14 stepeni. Danas očekujemo lep dan, bez obzira što nam leto polako odlazi. Pošto smo bili u ovako lepom vrtu na pijaci u Beogradu, hajde da ovo jutro iz Jagodine započnemo uz muziku budućih virtuoza na violini. Kvartet škole muzičkih talenata u Ćupriji svirao nam je sinoć na otvaranju 35. Matićevih dana. To je tradicionalna književna manifestacija koja se svake godine održava u čast delu velikana srpskog nadrealizma akademika Dušana Matića. Otvorena je izložba slika i dokumenata posvećena Matiću i srpskom nadrealizmu. Sljedećih dana pričat ćemo više o tome. Za sada toliko, pozdravljamo vas i želimo vam lep dan. Vidimo se ponovo tokom ovog jutra. Hvala najlepše, hvala na ovoj slici za dobro jutro. Vidjet ćemo se mi kasnije ponovo. A Lidija je tu da nam kaže kojem godišnjem dobu je bliže ovaj četvrtak, letu ili jeseni. Lidija, pričali smo o tome da smo na granici leta i jeseni. Dobro jutro. Pa možemo da kažemo da se vreme popravlja. Nekako ovih dana očekujemo više sunca nego što ga je bilo prethodnih dana. Ovoga jutra je u većem delu zemlje vedro, dakle vedro je na severu, zapadu i u centralnim predelima, dok u ostalom delu zemlje ima oblaka, ponegde i magle, ali što je najvažnije, padavina nema. Najtoplije je u Zrenjaninu, 20 stepeni, i u Beogradu, gde je živa u termometru na 19. podeljku Celzijusove skale. Do kraja dana, kažu prognostičari, bit će više sunca nego prethodnih dana, dakle duži periodi sunčanog vremena u većem delu zemlje. Ipak po koja kap kiše moguće je na jugu i jugozapadu. Biće i sve toplije u najtoplijem delu dana, danas od 24 stepena do 29 stepeni. Na području glavnog grada biće i oblaka i sunca, nešto više sunca ipak. Najviša dnevna temperatura 28 stepeni. Sličnom vremenu možemo se nadati sve do kraja sedmice, dakle smenjivaće se oblaci i sunce, a kratkotrajnih padavina moglo bi biti samo u južnim delovima zemlje. Eto toliko za sada o vremenu. Irina? Hvala ti najlepše, Lidija. Hvala mojim kolegama Maja Spirić, Dragan Marković, Lidija Kljajić danas sa nama u jutarnjem programu i do kraja emisije. Dinar će zadržati približno istu vrednost prema evro kao i juče i zvanični srednji kurs bit će 123,28 dinara za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. A u ovoj emisiji, ako ostanete sa nama do 9 sati, gledat ćete i o ovim temama. Pričat ćemo pre 7 sati o stanovima za izbeglice i raseljena lica. Posle pola osam predstavit ćemo vam kadete koji u subotu postaju najmlađi oficiri Vojske Srbije. Uoči premijere novog filma govorit ćemo o fenomenu Bridget Jones. A u temi posle pola devet upozoravamo na opasnost koje novi trend kod mladih pumpanje usta čašama donosi. Muzikom počinjemo, za nekoliko minuta prelistavamo novine, a nakon toga vas vodimo na putovanje Srbijom. Budite sa nama.